Poštovani gledalci, sa nama je Miloš Korolija, trener vaterpolista Partizana. Miloše, pre svega, dobrodošli. Evo, za početak nam recite, Partizan je imao jednu kraću pauzu prethodnih nedelja, nije igrao utakmice. Prvi susret posle tog vremena bio je upravo za vikend protiv ekipe Vojvodine. Partizan je odlično počeo tu utakmicu, poveo sa 4-2 na poluvremenu, međutim u drugom delu veliki preokret. Šta je presudilo na toj utakmici da Vojvodina osvoji sva tri boda? Pa, presudilo je da to je već dovoljno za analizu utakmice. Ne bi samo složio da smo odlično počeli. Počeli smo najbolje što možemo u ovom momentu u odnosu na tu pauzu koju smo imali i tako dalje. Pre svega pauzu u treningu, ne toliko pauza da je nama falila utakmica, naravno da je falilo, ali pre svega ti igrači koji nisu bili u trenažnom procesu, jednostavno se to na njima osetilo vrlo brzo, čak mnogo pre toga. Ja sam to primetio, pokušao sam da reagujem, ali stvarno mislim da je nemoguće od njih tražiti da igraju na nekom visokom nivou, bez obzira što i Vojvodina bila oslabljena, treba to naglasiti, da ne bude da samo mi imamo probleme i da je to neki alibi za poraz. Poraz je poraz takav kakav jeste i jedini pravi razlog zašto smo izgubili je što jednostavno nismo bili dovoljno dobri tog dana i mislim da je to taj jedan period od praktično 8-9 minuta, druga polovina, treća četvrtina i početak četvrte, gde smo imali seriju od 6-0 u korist Vojvodine, gde mi ni na jedan način nismo uspeli da odgovorimo ni u odbrani, ni u napadu, adekvatno tom pritisku, da kažemo, s njihove strane, koji su oni vršili u tom periodu. Tako da mislim da neka dublja analiza, naravno da ćemo je raditi, ali je suština da pre nekoga, da kažem, normalnog trenažnog procesa, gde svi igrači učestvuju u treninzima maksimalno, ne možemo očekivati od njih mnogo bolje igre. Tako da i sa moje strane sigurno neću tražiti opravdanje za lošu igru u njihovo ime, ali isto tako sigurno da nećemo sad praviti od tog poraza nešto više nego što zapravo jeste. Ove sezone u tri utakmice poraz od Crvene zvezde, pobeda nad Nišom i evo ovaj poraz od ekipe Vojvodine. Očekuje vas sada nešto gušći raspored u kojem ćete morati da nadoknadite te utakmice. Kakve su vaše prognoze za ekipu Partizana ove sezone? Da li može da isprati taj ritam koji će biti nešto brži? Gde vidite svoju ekipu tokom ove sezone na tabeli? Pa, tačno, ta pauza je uslovila da sad sledi taj gušći raspored. Imali smo dobar odnos vezano za zakazivanje tih otkazanih utakmica u odnosu na savez i savez ima, kako bih rekao, ispravan odnos, znači da ne žurimo, da što pre nadoknadimo, da ne rizikujemo posle neke povrede zbog gušćeg rasporeda igrača koji su već pauzirali po mesec dana. Tako da s te strane imamo razumevanja. Ne možemo, da kažem, eto, flosklu da iskoristimo, da ne možemo iz naše kože nigde sada da pobegnemo, moramo da odigramo te utakmice, imamo dovoljan broj igrača u rotaciji, tako da možemo da ih i poštedimo nekog prevelikog umora da ne bi došlo do povrede i kažem, suština je ta da se te utakmice odigraju na najbolji mogući način u datom momentu. Da li će to biti dovoljno za neke bodove ili će biti kao sad protiv Vojvodine, to iz ove perspektive sada je nemoguće ocenjivati, ja to neću raditi, ali sigurno je da u pripremi ove sezone smo već propustili ceo praktično pripremni period zbog poznatih dešavanja koje su se dešavalo toku leta, da praktično igrači nisu skoro ni trenirali, sigurno nisu trenirali adekvatno. Jesu se oni održavali, da kažem, neki nivo između dve sezone, ali to nije bilo adekvatna priprema za novu sezonu. Tako da što se tiče samog viđenja ekipe u ovoj sezoni, mislim da smo ta neka sredina tabele objektivno po kvalitetu, bez obzira da li imamo sve igrače na okupu ili ne, mislim da taj nivo moramo da držimo. Po meni je to nekih stepenica iznad ovih ekipa koje se bore za opstanak i stepenice iza ovih ekipa koje pretenduju za titulu i bore se u play-offu. Mislim da ćemo s te strane tražiti šansu protiv ovih ekipa gore koje su objektivno kvalitetnije, ali isto tako bit ćemo pod velikim pritiskom da dokažemo da smo bolji od ovih koji su ispod nas. To je možda za mene kao trenera idealne okolnosti za konstantno jake utakmice, što protiv ovih koji su objektivno jači i protiv ovih koji su objektivno po kvalitetu ispod nas. Mislim da ćemo imati non stop jednu proveru da vidimo gde smo u odnosu na prošlu nedelju, na prošli mesec, na početak sezone i tako dalje, ali za to sve je neophodno, eto, taj kontinuitet u radu koji se sad nadam da ćemo imati od ovog momenta pa do kraja godine.
Ono što bih takođe morala da vas pitam, a koja je razlika između klubskog vaterpola kada ste vi bili igrač u Srbiji i danas? Evo, imali smo prošle sezone, recimo, situaciju da Novi Beograd ima 14 mečeva i 14 pobjeda i jako ubedljivu gol razliku. U čemu je razlika između te Superlige Srbije sada i onda kada ste vi bili? Pa, dobro, Novi Beograd je prošle godine imao 14 pobjeda u prvoj A ligi, to nije bila Superliga, to je prva liga, da kažemo, kad se spoji sa Superligom, to je s ekipama koje dođu iz Jadrana, to nije tako ubedljiv skor ne bi bio, pogotovo ne sa prošlogodišnjom ekipom. I nijedna od ovih ekipa nije toliko dominantna da bi ostvarila takve rezultate. Razlika postoji evidentna, ja pre svega mislim na period od pre godinu, dve dana, mislim da smo tad možda bili na nekom najnižem nivou što se tiče klubskog kvaliteta, to se sad malo podiglo, spominjali su već i drugi treneri u raznim intervjuima kako je ovaj problem sa koronom praktično uradio i nešto dobro za vaterpolo, srpski, klubski, znači uopšteno govoreći ne, ali za klubski vaterpolo ispalo dobro da su ti neki igrači koji igraju u inostranstvu, jednostavno zbog problema finansijskih tih klubova gde su nastupali, bili prinuđeni da se vrate u domaće klubove. Tako da je ove godine liga kudi kamo jača nego pre par godina, ali je daleko od onog nivoa kad smo imali stalnog predstavnika u Ligi šampiona u vidu Partizana, i to ne predstavnika u smislu, pošto je bilo priče wild card, ne wild card, više ne razumem kako se određuje to ko igra, ko ne igra, nego stalnog učesnika, nekoga ko pretenduje na visok plasman. I onda mi stvarno jedno vreme nismo imali nikoga ko pretenduje na visok plasman, i to je bilo po meni poražavajuće, jednostavno da ni Partizan dok igra Ligu šampiona zadnjih godinu, dve dana, ni Zvezda, taj jedan izlet što imali Ligi šampiona, skupili su nula bodova za te dve sezone. Meni je to bilo, ajde da kažemo, ne mogu reći, crvena lampica se upalila mnogo ranije pre toga, ali to je bio neki pokazatelj da kažemo, evo dobro, sad smo došli do tog nivoa da mi kao olimpijski šampioni u vaterpolu nemamo klub koji može da nas reprezentuje koliko toliko kvalitetno u Evropi. Tako da ne može se porediti ta dva perioda kad sam ja igrao u Partizanu i jednu godinu što sam igrao izlet u Radničkom. Taj period i ovo sad, iako je razmak samo 3, 4, 5 godina, ajde da kažemo, ipak je razlika ogromna. Vi ste kao reprezentativac nastupali na nekim od najvećih takmičenja. Ova decenija iza nas je jedna od najuspešnijih u istoriji vaterpola reprezentacije Srbije. Čini se kao da je posle olimpijskih igara u Rio de Janeiro, gde je Srbija taj period dominacije krunisala zlatom, usledio neki mali pad i da su možda na čelo vaterpola reprezentacije došle neke druge, recimo Hrvatska, Mađarska i takođe Srbija to u vrhu. Kakva je vaša prognoza za nekih narednih par godina u nacionalnom timu? Pa, to su dva pitanja. Jedno je pitanje ovaj blagi pad, a drugo je pitanje prognoza za budućnost. Blagi pad je normalan posle Rio de Janeiro, što zbog postignutog rezultata koji je fenomenalan, i ne samo što je osvojena zlatna medalja, nego način na koji je osvojena. To pokazuje da su ti momci koji su igrali u reprezentaciju u Riju tada bili na vrhuncu svoje karijere. Samim tim, 4 godine kasnije nisu više na vrhuncu svoje karijere, tako da odgovor tu vrlo jednostavno logično da dođe do pada, i nemoguće tražiti od nekoga ko na svakom takmičenju, ne za sad, ja statistiku baš i ne volim previše, ali znam da su u nizu osvajali zlata na ne znam koliko velikih takmičenja. Jednom trenutku su bili šampioni apsolutno svih takmičenja. Tako je, ali je to bio jedan niz da su bila recimo dva evropska prvenstva, dva svetska prvenstva i olimpijske igre. Znači to je jedan onako još duži niz. Gde su osvajali zlata plus svetske lige, svetski kup, evropske igre, sve to, i to je jednostavno dolazi logično do zasićenja i kod mlađe ekipe nego što je naša reprezentacija. Naša reprezentacija je u nekim zrelim igračkim godinama, što ne znači da oni ne mogu da ostvare rezultat, nego znači da ih je teže ostvarivati u kontinuitetu. I sad taj pad ja vezujem isključivo za to, delimično pad, da kažemo, nedostatak te motivacije, imaju oni glas za trofejima, to znam pouzdano, nego nedostatak motivacije baš za svako takmičenje ne može biti isto. Uslovi u toj sezoni za svakog igrača pojedinačno, svi su u inostranstvu, to je otežavajući faktor za sve njih, oni da bi se skupili, oni moraju da doputuju sa svih strana, ne mogu te vikend pripreme neke da bi se osvežili, malo odružili, proveli neko vreme zajedno, da ostvare tako lako. I to je rezultat tog pada, što ne znači da mi, ako
bude, da su bile sada ove olimpijske igre ili da ako budu u 2021. da mi nismo jedni od favorita. Znači, ne tako dominantno kao u Riju sigurno i ne tako neko koga svi gledaju kao 100% osvajača, već kao neko ko sigurno može da osvoji zlato ili bilo koju drugu medalju, ne treba na njih vršiti pritisak da to nužno mora biti zlato. Ja znam koliko bi oni želeli da to bude zlato, svi počeši od stručnog štaba preko igrača, naravno i navijača, ali ne treba ni biti nepošten prema njima i zahtevati da oni isporučuju stalno nešto najbolje. Naravno da nije neuspeh biti drugi ili treći na svetu, to je. A ovo pitanje drugo, to gledam više iz drugog ugla. To gledam više iz drugog ugla, pošto sam i u stručnom štabu u kadetskoj reprezentaciji Srbije, znam i iznad par generacija i ispod. Kakve su prognoze? Ima talenta, ima potencijala, ima igrača, nema u tolikom broju kao što je bilo ranije. To je problem, što ranije smo imali u svakoj generaciji veliki izbor igrača i onda su treneri mogli da biraju između dva podjednaka, onaj koji više želi, onaj koji više može da pruži u budućnosti i tako dalje. Sada mi imamo tu situaciju da imamo određeni broj kvalitetnih igrača, ali za sve njih ima mesta i onda to nedostatak malo i borbe za mesto u reprezentaciji, što u juniorskim, što u ovim kadetskim i mlađim reprezentacijama. Mislim da kad bi bila veća guža u smislu potencijala, u smislu kvalitetnih igrača, da bi kvalitet logično bio veći. To je ta širina baze o kojoj mi pričamo odavno, još od onih vremena kad je Partizan bio praktično jedini klub koji je ozbiljno radio državi, gde smo mi vapili za nekim konkurentom u domaćoj ligi da bismo mogli da se pripremimo koliko toliko za utakmicu u Ligi šampiona. Do današnjeg dana bismo pričali o toj bazi. Tu je jedno vreme postojala Vojvodina, drugi klubovi nisu to pratili. Pa se sad s vremenom pojavili i drugi vaterpolo centri za koje ja očekujem da će tek u budućnosti davati ovaj svoj pečat, da kažemo, širenju te baze i razvoju konkurencije među klubovima, samim tim među mlađim igračima i za reprezentaciju i za posle seniorski tim. Mislim da budućnost ne možemo reći da nemamo oko čega da brinemo, sigurno da imamo oko čega da brinemo, ali mislim da nemamo ni razloga da očajavamo, niti imamo vremena da očajavamo. Neke stvari treba se poprave, mislim da je to jedna tema onako za ozbiljniji i duži razgovor i nadam se da ćemo u skorije vreme krenuti, ako ništa drugo, barem ispravnim putem. I evo, za sam kraj, pomenuli ste da je pandemija koronavirusa donela i nešto dobro vaterpolu. A televizija Partizan prenosila je uživo poslednje dve utakmice crno-belih, ali koliko vama nedostaje publika i nedostaje uopšte taj neki ambijent koji je bio pre svega ovoga? Pa, meni lično jako nedostaje publika. Znam za igrače isto da i njima nedostaje publika. Ja to gledam na jedan drugi način, da pravimo razliku između treninga, ipak uslovi na treningu su baš onakvi kakvi su i sad na utakmicama u uslovima pandemije. I ne postoji taj jedan moment da se igrač priprema za nešto potpuno drugo, za taj javni nastup i tako dalje. Bez obzira što TV Partizan prenosi ili neka druga televizija prenosi, nije isto uživo publika i prenos. Mladi igrači ne doživljavaju to kao javni nastup. Mislim da utakmica treba da bude to izdanje za druge ljude. Znači, ovi koji te gledaju na treningu te već dovoljno dobro znaju. Sad nam treba nešto kako se ti ponašaš u određenim okolnostima. Pa vruća gostovanja je jedno. Igrači se na takvim gostovanjima i prave i sazrevaju i iskaču neki prvi plan, oni koji imaju najviše potencijala. To je nešto što, dok je ovakva situacija, na to ne možemo da računamo. Mi treneri ćemo verovatno da izmišljamo neke načine da ih dovedemo u to stanje, ali to nikad ne može da bude to kao kad je u prirodnim okolnostima. Tako da nedostaje. Hvala vam što ste bili gost naše televizije. Hvala na pozivu.